Ja, Adrian, Ah, ich okay, war noch gut, kurz Heide. da. Sorry. Ja, Barnum, mach. Może. Nela. Mini, mini suknia, u mojego se vraća. Nie bote. Ja. Tele to iz parkinga. A da. Ne, ovo nije u Disney filmu, nema. Ne, da upalim tipu sad da uzmem Barcelonu, mene bi Rudar Murko Svedirće dobilo je, pa ovo nema. Kako to zanesem ću igricama danas. Mi sutra još ako DNF budemo u Belgiji, mi ćemo prodat PlayStation i kupit iglu za bosse, pa jebote bog. Pretplatu na Super Sport je. Ne, Ivano! Ne! Ne, pa mi su pojeli. Te gona, Kurčevu sreću, jeva te pa ovaj... Majde, baš je, bar ne pizda, on zna samo tako neke šupačke golove, neke odbijance i to ti to. Bar ne pizda, on zna samo tako neke šupačke golove, neke odbijance i to ti to. A daj! Šupačke golove, šupačke golove, majke, bolje ne zabit gol, nego šupački neki dat. Eto i tako, još neki potezi smrljivi. Ma neće, kad neće, jednostavno neće. Vidio. Šupačke golove, ne. Ma da. Ja ću. Čera napred, čera napred. Bravo, bravo, bravo. Pusti. Ne. Bravo, to je otvorio, ma ne. A jebak, tako mi shvatimo. O, lopta je, ne. Pazi ovo, Vedrana, pazi ovo. Pa, tako vi znate samo smrdljivo. E, moja već se jebala te petljare. Ajmo, daj. Evo i ovaj naleti, pa je. Barne, ti naletiš, majke, ko kamatar je. Sad fulam, majde je. Bravo, bravo. Bravo, bravo. A ne, jebo. Daj ga. Ma never, majde je. Boga. To nije sreća, jebo. Uši ti kurac je. Daj ga, zavaljaj. Ma da, to je. Ja igram za naran Just a Vex, žao mi je. Evo ga, ne. Mi skoro loptu pogodili. Da, autogol. Joj, to bi hit bio. Evo ga, ne. Ne, sad ćemo paliti neke te lude motore. Evo, pa ovo ti dokazuje da su ljudi čipirani ko psije. Eto ti, da, istina. Debil Gates. Svi smo pod... Svi smo pod vakcinom. E, mene zanima šta je taj lik zbilja napravio da on tako popularan? Šta on ima koji kurac? Onaj mikro kurac. Ma, varni papaj kurac je. Jebo. Bro. Mi bi sad majke mi izašli iz PlayStationa, iz interneta, iz svega bi sad izašli. Jebo te bo... mi si sprdili lijepo. Lako mogu ići će... Scenari. Malo nam je. Epika. Da, ajde vek si. Šta je Barney, pa ti si sad... Neka krve od tebe je. Ne, ne. Ajde, Arjen, Arjen. Ma, nevjerovatno. Jebem ti boga iskok. Bravo. Bravo. Ajde i tebe da pohvalimo. Ko igra s Barneyem, taj uglavnom slavi. E, am probat. Barney, sam protiv svih. Ujebo, to će biti u... Ako nas dobije, mi brišamo Rocket League. Treba ćemo puštat malo. Šao. Ma, normalno da ga ne bi izbrisao, boga ti to ovako hipotetski govorim. Hipotetski. Ana se League sjebo. Vidio ovo. Kako va? Izradio nas. Kao najsve svi. Apostole. Već. Jebem ti majku, da ti jebe majku, Vedrane. Sad si najebo, samo malo. Samo, gdje je bud? Vidi ga. Gdje je bud, kada su ti? Jebo se. Mi više ne ganjamo loptu. Sebe jebo. Promašio se križe, promašio, imao si opet ideju, majku ti jebem. Evo sad joj što ne, rod. A šta se smiješ? Šta je smiješ mi? Uništava druge, evo ti gol, na, papaj. Jebem ti, sve ti jebem šta imaš, jebem ti majku. Budu. Ti nisi normalno jebo te bok. Nećeš, nećeš pičko. Papučarska. Ovo samo Hrvatsko ima. A ti si pička potplaćena. Ne može. I Barney nam izbija gol. Ma ajde da, ma ti si pička je. Papaj, papaj, vex, ne može.
Ne ma, danas. Ma tako jebalo te uništavanje, te jebalo uništavanje. Skipovamo raskoje. Ko da igramo 3 na 1? Marko, šta si rekao? Ko da igramo 3 na 1, da. Može, sad ću ja leftat pa ti igraj 3 na 1. Kako ovo digne raspoloženje, stari moj. Ma, digne mi pizu. Ma, evo, na, ovo nema ni u udžbenicima. Bravo, jao. Ide! Ijao. Barni. Bravo Vedrane, majka te ljubila. Propuštamo Joviću i Rex je odradio svoj herojski dio zadatka. Jakog ti herojstva je. Treba da ti živu glavu ovdje za pobjedu Republike Hrvatske. Bravo Rex. Bravo Arjen. Neki plavi je. To je Vedran. A ja sam, išao sam izbit nekakav, ali sam se sjebio ponovno. Pričko moja mater. Ti boga. Ne. Majde. Ma to Vedrane. To je tvoj dio, primarni dio zadatka. Hvala. Ma daj, bravo. Bravo, maklo mi se. Piće me da puklo. Papaj kurac, Rex, papaj kurac. Kako ovaj pičkasti smijeh. E, neko loptu pogoditi, samo okroz. Da, i vidi, mi se vrtimo po 15. put, to. Još je nismo dotakli. Ovo nema nigdje. I... Ne, nisam je mogu izvajit, štep. Bravo, Francesco. Ne. Ali herojski, on drži glavu u tobolcu za slavlje. O čemu? Ne, parnijele ti majko. Bravo, Arjen. Nema gola. Ne. Ide. Da, tako je. Šupačak iz golove. Ma jebe mi njega, jak cilje. Ne može. Ne. Ne. To promašilo. Idemo. Dominacija. Ne, a da. Srdačni pozdrav do slušanja.